dana 7 odigrao na meču, momci su došli da se bore, pokazali su želju kao i uvek. Što se nas tiče, dosta loša igra početkom prvog poluvremena. Uhvatili smo priključak, možda smo mogli da prokrenemo utakmicu u našu korist, nismo to iskoristili. Što se tiče nas, ostajemo da spremamo za sledeću utakmicu protiv Crvene zvezde, jako bitna utakmica za nas. Sve najbolje ekipi Novog Pazara u nastavku takmičenja. Pa ništa, jedna veoma jaka utakmica za nas. Uglavnom smo ušli nervozno zadnjih 10 minuta, sami sebi smo stavili trnu zdravu nogu, kako se narodski kaže, i spustili i ušli u neizvestnost za 3 minuta, hvala Bogu, završilo se kako treba po nas, bilo je sve okej, okay. Na kraju je nama bitna dva boda za opstanak. To je. Hvala. Da. Zavaram ekipu Spartaka na Kostoprivcu, kao i uvijek kod njih, na feri korektnoj igri. Da im poželim puno sreće u daljem nastavku i da se eto do godine vidimo. Što se tiče same utakmice, imali smo neki dogovor, neku analizu i neki ozbiljan rad, pristup ovoj utakmici, jer smo znali koliko oni umeju dobro kući da odigraju. Taj cilj je bio da u tom prvom poluvremenu napravimo neku veću razliku. Nije to bilo tako lako, ali eto, ta tri boda u prvom poluvremenu dali su nam neki zamah za dalje. Otvorili smo drugo poluvreme strašno dobro, ni čak i ne malo neočekivano, na ti plus 8. I onda smo mislili da je utakmica gotova, da je već to završeno, da samo čekamo da sudija svira. Taj odnos nije smio da nam se desi i ne smije da nam se ponovi u nekim drugim utakmicama. I oni su to znalački iskoristili i dobili utakmicu. Znak pitanja, ali što je Aca rekao, dobro, završilo se po nas dobro. Dva boda, nama jako bitna, jer videli ste, mi imamo okolo 4 vezana gostovanja i jako to je neki plan da već u tim utakmicama olakšamo onaj posao kući gde će imati tri vezana domaćinstva i da već u ovom prvom delu play-outa rešimo taj opstanak. Hvala, da ne pitamo. Pozdravim, ekipi Novog Pazara, čestu po zasluženim pobjedama. Ekipa Novog Pazara nije nas ničim iznenadila. Mi smo znali koja je njihova glavna poluga, organizator igre Rakić u napadu. Sad dva odlična beka šutera gde smo mi tražili tu agresivu, pritisak na te bekove i igra 2 na 2 sa Pirotom. Loše smo odigrali to po vreme, nije bilo tih faulova i samim tim dozvolio ekipi Novog Pazara da odi na sve na pristojnu razliku od 3 gola. Kako kaže moj kolega Memić, u drugom poluvremenu su to još materializovali i napravili jednu zalihu dobro. Naši golmani možda do 45. ili 8. minute, ja ne znam da li su, nemam statistiku kod sebe, imali 2 ili 3 odbrane za razliku od golmana Novog Pazara. Jedan odličan golmanski par koji su držali cijelu utakmicu pod kontrolom. I na kraju malo kada je došlo možda i do puštanja kod igrača Novog Pazara ili kod neke agresive kod naših igrača, par odbrana, prvenstveno par odbrana golmana Bižića, mi smo uspjeli da se vratimo u tu utakmicu i nažalost to je se pokazalo da je prekasna. Mlada je to ekipa, ali nema opravdanja. Zašto ući ovako vojažljivu utakmicu, zašto bez pravog faula, jer vidjelo se opet ti penali se nam došli glavi, ti ziceri i tako neke stvari kada se rešava utakmica na šalantašu. To je duboku analizu. Međutim, za sve te analize možda je i prekasno kada je ekipa u pitanju, međutim kada je pitanje borba, sigurno se nećemo predati do kraja. Možemo mi odigrati mnogo kvalitetnije i bolje, međutim večeras je bilo ovako i još jednom želim da potvrdim. Da ponovim da je ekipa Nova Pazara sasvim zasluženo pobjedila i želim mnogo sreće u nastavku, kako čini kao imam kolegu Ljubovića. Hvala.